Kao što vam je poznato, naša biblioteka je članica UTK mreže, pored 47 biblioteka iz Srbije. I šta to znači članica UTK mreže? UTK mreža je u stvari mreža koja nudi publikacije koje se tiču Evropske unije i sve te publikacije možete naći na naučnom odeljenju naše biblioteke, nalazi se u Domu vojske. Pored tih publikacija nalazi se i Evropski dnevnik, u kome će danas biti reči, koji nudi iscrpne informacije o Evropskoj uniji, o odnosu Srbije i Evropske unije. Pa je tako delegacija Evropske unije raspisala jedan nagradni konkurs, verovatno ste čuli i znate da ste zbog toga ovde, nagradni konkurs Evropski dnevnik. Detaljnije o tom konkursu govorit će Marija Marinković, koja dolazi iz Niša, iz EU Info centra. Da. Govorit će o tom nagradnom konkursu, o svim propozicijama, o temama. Ja verujem da ste vi svi kreativni i da posećate i društvene mreže, aktivni ste i na internetu i na mrežama i da ćete sigurno doći do neke dobre ideje i da predstavite ovaj dnevnik na najbolji način, jer nagrada nije mala, to je sedmodnevno putovanje u neku od zemalja Evropske unije. Ja vam želim puno sreće i držimo palče!